Evo jedno mišljenje preduzetnika, Grosa. Moje ime je Tibor Gros i ovo pitanje što mi je Nino postavio u vezi pandemije, već sam nažalost 7 puta mišljenje svoje menjao. Mislio sam da je to samo neka zavera, kao što je u početku svi mislili, pa sam shvatio da je to malo ozbiljnije kad su počeli moji prijatelji da se razboljevaju. Ali bez obzira na sve to, nemam mišljenje da li je ovo ispravno, da li je ono ispravno. Smatram da se država trudi oko puno stvari, ali da jako i puno propusta je napravila do sad sa raznim dešavanjima, dozvolama, ovo ono. Što se biznisa tiče, teško je svima, nažalost bavim se ugostiteljstvom, u porodici se neko bavi turizmom, pa su naši izvori prihoda dosta splasnuli. Nije da se žalim i država tu pokušava da nam pomogne, ali bit će teško. Problem je što niko ne vide kraj ovog problema, niko ne može da kaže to će trajati pola godine, godinu dana, 2 godine, ali vajda ćemo se izvući. Hvala lepo.